Poštovani gledalci, vraćamo se nazad sa jednom sjajnom pričom vezano za muziku. Naravno, znate da nam ovo neko vreme dolaze gosti. Danas imamo tu čast i zadovoljstvo da ugostimo jednog momka, mogu tako slobodno reći, koji je započeo svoju karijeru 97. dane godine. Kao momak. Kao momak i dalje je momak i nakon, eto, koliko godina odlučio da se vrati, s 22 zapravo, da se vrati na muzičku scenu sa novim albumom. Mi ćemo danas pričati malo o tome kako je to bilo ranije i kako je to danas. Jutra sa nama Oliver Stoljković. Oliver, dobro jutro, dobro vam došao. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako smo rekao, ovog jutra? Bolje vas našao, kako kažu ljudi. Pa evo malo ovaj vruće, nekih 30 i kusur stepeni dok sam došao do vas. Ovde, gde je Željko ovde izgradio na sred ovog kružnog toka, ovaj, da se parkira ništa. Ne paže gore, jeste. Razlika između, kad već pričaš o tome kako je bilo pre 10-20 godina ovde, gde je bio studio do nas, i ovde se mnoge emisije su se ovde snimale, recimo Megadek i ne znam, kod Minimaxa i tako dalje. Ovaj, razlika je baš bio parking, mogu se parkiraš preko puta, sad ne možeš ni da zamisliš da se parkiraš. Ne smiješ da usporiš, jer ti odmah sviraju, pa tako da znaš. Sreće pa sam krupan, pa vidiš da je žena, već bi bilo, bla, kako voziš. A ovako ne smiješ da kažeš. Ovako vidi ga, eto, bolje da čutim. Da. Kao nini toliko sporo. Nini toliko lože, bože, stićemo. Spomenuo sam, eto, prošlo je koliko godina, ali ono što je najbitnije zapravo da spomenemo i da podsjetimo naše gledalce koliko ne znaju, to je da si ti izdala zapravo prvi album za City Records, tada, 001, što bi ti rekao. Tako je, da. Za malo pre smo vam, dok je bio marketinški deo, smo pričali o tome. Ja sam u stvari preko mog drugara, Nenada Mandića. Ovaj, pozdravljam punom priliku. Tako je, da. I da znaš, da slušam tvoj red radio i da si fantastičan. Svaka čast. Znači, moj drugar to vodi onako fantastično. I mogu ti reći da je kvalitet zvuka i odabir pesama, ne znam, znam samo da se dižete u, kako to vi kažete, trendingu. Jeste, sve slušanije. Tako da, preko njega sam upoznao Milicu Željka i bile varijante se radi o prvo novogodišnjoj pesmi. Jedna, tu sam pisao muziku i tekst, to je bilo 20 nekih izvođača i tapnulo 11, i Montenegirsi, ne znam, Knez, svašta, bilo nam se baš dosta. I onda sam posle, kad sam trebao da radim album, došao da popričam baš sa Milicom da mi da predlog, tad je bilo nekih drugih izdavačkih kuća, Centro Scena, ZAM, to su sad već i zatvorene kuće. I onda je ona predložila, pošto su tad otvarali City Records, da izdam za njih. I eto, slučajno sam ja bio baš 001, onda grupa Twins, mislim da su oni bili dva, i tada je postala grupa Sexpress, četiri momka, međutim, vrlo brzo se grupa raspala, tako da ljudi i ne pamte toliko. Kreator, bili su, imali su potencijal. Pa neko je pamtio, kaže Ivana, da to je njena omiljena grupa. A ona je mlađa od mene. Pa, moguće. Da, tada 90. je drugačije i vreme, drugačije i vrsta muzike onoga što se danas sluša i pušta poprilično. Slušao sam negde da rekao si tada je muzika bila Mozart, je li tako? Ne, kao Beethoven Mozart, tako si nešto rekao. A to sam, ne. U jednom intervju sam rekao da kada smo mi tada izdavali, dolio sam već kraj 90, 97, 99-a, ja sam imao taj maler da 15. januara sam izdao drugi album, 24. marta počelo bombardovanje, tako da sam ja peo po trgovima i mostovima. Kad sam trebao zaradim za taj drugi, za treći album, ja sam više radio po, kažem, da sačuvamo te mostove. Pa sam pričao da u to vreme neko, uvek kad dođe nešto novo, bilo kao, ja, to je bez veze, to je loša kvalitet. Na početku su čak u tim 90. godinama su gomila nekih izvođača, jedni su pevali, drugi su se pojavljivali na spotovima i u javnosti. Pa je onda to bilo da to baš i tako nije, ne znam, kvalitetno, ovo ono, međutim sad, kad poslušam ove današnje, nije problem, kvalitet muzike, nova generacija, kako kažu Z generacija, imaju fenomenalne aranžmane, produkcija, to sve zvuči i pršti, ali moja zamjerka je malo na tekstove, na... Gledaj, uvek je bilo kad neko izdaje album i kod Narodnjaka i kod Zabavnjaka, da se malo su se tekstovi prilagođavali publici u smislu da
Ubacivala se kafana, pa vino, pa ne znam, devojke, pa... Da se poveže sa njim. Da se poveže, da može pesma da se peva sutradan, recimo, u nekom klubu. Ali je sada, mislim, pola pesme su ono brendovi, ne znam, Cavalli, Ferrari, ne znam šta, znači ti... Evo, ta. Jest. Ti samo je ono, bam, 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 i ti, znači... Problem je o tome što su, čini mi se da su previše su radili tekstove da samo nešto rimuje, a da nema nikakvog smisla. Ne Svaki. Kažem da su svi, naravno... Ali ima dosta baš pesama, evo, slušao sam pre neki dan u kolima, drugar moj voli to da sluša, pesma je la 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 la, tra la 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 la. A ritam je odličan, iskreno. To je to. Ritam je vrhunski, onako te nosi, a pesma ide la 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 la, tra la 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 la. Ako mogu nešto da kažem, znači kad si bio klinac i kad si slušao pesme na engleskom, a nisi znao engleski, tada ti nije bilo, znaš, ko zna šta je tamo taj neki engles pevao. Slažem se. Oni su to doveli na novi nivo. Znači sada je nebitno, sad će ti peš tra la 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 ili na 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 na. Ako je melodija dobra, ako je dobar bit, to pokreće ljude i gledaj da ti kažem, ima to sad i smisla i nekim drugim stvarima, znaš. U mojoj muzici, čak i 90-ih i kasnije, i zabavna ta neka muzika koju smo mi radili, taj neki dance koji je bio pre mene, ja baš nisam nešto mnogo baš dance, ali nema veze. Ja sam više neki pop rock. Mi ćemo ono, puštati jednu pesmu sa novog albuma koja je, dokažem, uradio Teddy Lazarević, on radi sa Hurricane i tako dalje, to je neki modern, neki zvuk. Ali i dalje moja muzika je tekst, znaš, i onda jednostavno ja ne mogu pobegnem od sebe. A većina albuma je pop rock. Mada ima tih par pesama. Hoću da kažem, u tom emisiji sam rekao da tada su nas pljuvali, sad ispada smo mi neki Mozart za ovo što se sad vrti. Ali dobro, nije baš tako. Svako ko danas u ovom moru izvođača uspe, ja mu skidam kapu, pošto je... Mi kad smo počinjali tada tih City Records, tada se pričalo o nekoj hiperprodukciji. To s ovim danas ne može se porediti. Ti bukvalno na dnevnom nivou izađe po jedno pesmo. Jeste, danas je hiper mega produkcija. Jeste. Bila je, izvinite što vas prekidam, bila je, ja mislim se to, sad ne znam da li to se reklamirane, Mekove nagrade ili tako nešto, prošle godine. I sad prve večere su bili ono Aco Pejović, ne znam, Toni Cetinski, ta neka... Druga večeri je bila ta neka Z generacija, kazi ja sam muzičar. Naravno, čuo sam za neke ljude, ali za gomilu njih, sam ja sam ih prvi put video, gde je voditeljka priča tvoj novi mega hit i pušta se pesma, i ja kao, ma bar da si je čuo. Očigledno je to da ja još uvijek živim u svetu televizije, kao što sam i došao kod vas, a njena generacija, pretpostavljam tamo 95. 6. 7. 8. 9. pa 2000. oni samo telefon koriste. Jednostavno, te izvođači su samo na YouTube-u, na TikTok-u i negde ja ih zato i nisam ni znao. Ali eto, očigledno oni... Ali ima ih i po klubovima i tekako su traženi, bez obzira, ali to je više mlađa omladina. Pa jeste, dobro, ali svako vreme, da. Svoje vreme, nije to ništa ružno, to je... Nije, naravno. Rekao si malo pre da si snimio album. Da. Šta te inspirisalo da se radiš u muzici posle eto toliko godina pauze? Pa, ja od 99. godine, ja sam 99. godine, jedna moja koleginica koja čak i na nekom albumu je na prvom albumu, je i na drugom, i na trećem, Bože. Imala neka dva, tri dueta sa mnom, Tamara Laketić. Me je zvala da se pridružim njoj i bendu koji se zvao Mercedes Band, koji su radili žive svirke, oni nisu imali album i tako dalje. Počeli smo da radimo posle bombardovanja, kako se završilo. I tek od tog nekog trenutka ja mogu da kažem da se bavim profesionalno. Znači, ja sam dotle već bio izdao albuma, ali gen to mi je bio hobi, znaš. Jednostavno, od toga još uvek nisam počeo da zarađujem. I tu sam nešto, kažem, ušao u klubove preko njih, da me oni možda nisu zvali, možda se ni dan danas ne bi više bavio muzikom, verovali ili ne. Jer jednostavno, taj neki period posle bombardovanja je bio, mislim, vi ste bili jako mali, tako da i se ne sećate, je bilo ono, mislim, porušen je grad, treba krenuti od početka. I onda si bukvalno krenuo sa od nule, radili smo dve, tri godine, onda smo se rastali, ja sam nastavio dalje da radim, pravim neke nove druge bendove, svoje, lično, kao Oliver Slikuvić i njegov bend, tako dalje. I povremeno sam radio neke pesme, ali evo već 22 godine nisam radio album. Eto, jednostavno
nije sve se sklopilo. Treba da ti kažem iskreno i dosta samopouzdanja da posle 22 godine ti izdeš album i da se boriš sa nekim ko je 30 godina mlađe od tebe i punje energije i možda i drži na 600 televizija. Ja sam ranije odlazio u Kragovec, Valjevo, Kraljevo. Ti, znaš, gde god te pozovu ti, makar nema problema, idemo kola, idemo gde ćemo, u autobus, kako god. Ja hoćemo, sada hoćemo. Sada nemam, mislim, da. Mnogo godine ja imam, tako da... Da ne kažem. A nije su godine problem, vidite kako se osjeti iznutra. Sada godine samo broj. Ne znam, ja iznutra osjećam da sam se dobro naklopao, tako da... Onda je to dobro, onda je to dobro. Naravno, ti nastupaš sve te godine, kao što si rekao, i to nije bilo pauze. I dan danas, da, pa toga živim, bukvalno. I tvoji nastupi su i poznati pod nastupima. Reci mi, sad, na nastupima spomenuo si mi za vreme ovih reklama da je to od Elvisa do Džeja, da pa možeš da pevaš i da voliš. A koliko se sad, to je prilagođeno, recimo, publici, tako, tvoj nastup. Koliko se razlikuje od tog nekog žanra i jednog albuma i da li se razlikuje? Pa razlikuje se zato što mi pevamo, mislim, kako se da ti... Ako pravimo neku hronologiju, pošto vidim da imamo dosta prostora i vremena da mogu da pričam. Možno, a hvala Bogu, ja pričam. kad pomenuo sam 99. i te bendove s kojim se sarađivao, tada se radilo recimo po klubovima samo zabavni repertoar. U kafanama su bili tamburaši, peva se Toma Zdravko i Stozovac i tako dalje, ali po klubovima, kao gradskim klubovima, kao što sada ima, narodne muzike nije bilo. Onda smo mi ubacili, mi smo bukvalno, ja sad mogu hronološki da ti pričam kako su određeni bendovi vraćali u život neke pesme. Evo, recimo, OK Band je tad radio u Stupici, bili su tamo ono, resident band subotom. Oni su jednog leta otišli na more i neko im je bez veze tražio, tako je sad priča, ja ne znam koliko je autentična, Mile voli disko. Znači, tada nije takva pesma, se nikad nije pevala u klubu, samo je bilo, ne znam, Bora Čorba, ne znam. Mi smo prvi bacili te neke Hrvate, da kažem, nije bila Jelen Rozga, nego tada je bio Magazin i tako dalje. I oni su došli u Beograd, pošto tada radili, posle toga su radili u Crnoj Gori, tamo mi neko tražio tu pesmu, oni su iz Fore krenuli da sviraju tu pesmu i to je postalo jedanput ponovo mega hit. Onda je band s kojim sam ja sređio, Mercedes Band i Tamar Laketić, bukvalno smo mi ubacili, ne znam, neke pesme, Miki, Mićo, Bato, Bati, bukvalno smo vratili te neke pesme koje su u to vreme nisu toliko vrtele, ali to je bilo to, dve, tri pesme. Nije bilo ceo, sada je već, ako posle pola sata ne uđeš u narodnu muziku, možeš peš ko Pavaroti, totalno je nebitno. Da, da, ako ne peš Prijevićku, Cecu Brenu, ne znam, moj kolegu Pejovića, Lukasa, to je jednostavno bez tih većina klubova. Ima možda samo par klubova u Beogradu koje još uvijek neguje stranu i domaću muziku zabavnog tipa. Da nema Naranjaka? Da nema uopšte Naranjaka. Bukvalno ja znam za dva kluba koji su komercijalnog tipa, a sad tamo gde svira, ne znam, jazz, blues ili neka varijanta, to već stvarno niti moj fah, niti sam zalazio tamo. Pa dobro, vidi, mora se praviti nekako i trend, jel da, i ono što narod želi da sluša, ne, mislim, uglavnom možemo imati neki odabir naše muzike, ali kad dođeš negde i njih 1000 traži, recimo, neku pesmu, uglavnom to bi onako se ispoštio. Problem sa novim, da kažem, taj novi deo muzike je problem, jako je teško to za interpretaciju. Znači, nije tako lepo, to su već pola su neke reperske pesme koje baš nisu za živu svirku, ali evo, mi smo pre 2-3 godine, koliko ne znam kad je izašao Cobi, ono leto je, eto, to smo pevali u jednom klubu, sad tamo da ne pominjem koji, znači, to je bio jedan deo repertoara i tada je ta pesma bila mega hit i ta je pesma mogla da se otpeva sa bendom, jer ne može sve bende da reprodukuje to, jer ja imam živ bend, bubanj, bas, gitara, klavitura, neke stvari jednostavno iziskuju ritam mašinu, iziskuju drugačiji kvalitet zvuka, produkcije itd. Kad smo kod zvuka, možemo i da čuvamo jednu svoju numeru sa albuma. Zove se... Ako baš insistira. Ako baš insistiram, da. Pesma se zove... Mora. Mislim, hvala što si to, mislim, ja ne znam. Može. Ludim, da. Pesma se zove Ludim, tako da možemo da poslušamo. Zar ne znam da ludim, ali ja to... Nazad da komentarišemo. Ha, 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 ha
Spot Ludim, odnosno pesma Ludim, ritam je odličan, mogu ti reći, i podsjeti me malo na taj neki dance pop. Jeste, pa melodija je moja pesma, pa ja ne mogu... Ja sam, inače, prvo za tu pesmu sam prvo ja krenuo da radim aranžman, međutim, to je ispala kao pesma Željke Joksimović iz 90-ih. I onda sam, pošto sam Tedijem sarađivao, kao postprodukciju mi je radio na jednoj pesmi, sam ga zamolio da on prearanžira tu pesmu. Eto, to je ta priča, pričaš kako je nekad bila. Jednostavno, kad smo se mi pojavili 90-ih, tad je bio pop-rock neki. Jednostavno, tada su oni nisu mogli da shvate tu neku dance, neku scenu ili ne znam, u 90-ih godina, jer dotle je bilo ono samo rokačina, pop-rock, i sad jedan put dolazi neki total, neki drugi zvuk. I jednostavno, oni to nikad nisu ušli u to, jer jednostavno to nije bio deo njih. Evo, ja sad mogu da napravim da mi neko uradi taj aranžman, ali ja nikad neću moći da budem da radim pesmu poput Bube Jale, ne znam, Cobi ili tako, jer je to... Oni su odrastali nekoj drugoj priči i rade neku drugu priču. Ja sam to ne znam da uradim. Iako sam, recimo, tih 13-14 pesama na albumu, ja sam odradio, recimo, 3-4-5 aranžmana, ali za tu muziku jednostavno ne znam. I onda mora završiti čovjeku pomoći. Da, ali pesma je super, iskreno ti kažem. Evo, svako na prvo slušanje je odlično. Jeste, ima dobar ritam da radite. Jer još 100 evra za ovo što sam rekao. Malo sam častio, pa sad kao pesma je super. To ćemo pasiti. To ćemo pasiti. Neko računa, da, mislim da legalno. Neko računa sve da sredimo. Moramo danas sve legalno, sve. Onda ćemo računa, ići to. Ja sam se mnogo raspričao na kraju. Sljedeći put vi dođete kod mene u emisiju, nije nikakav problem. Može. Može, tremu, nervozu pred izdavanje samog albuma? Neki pritisak? Gledaj, ja sam malo pripomenuo, pošto je ovdje u Pinkovom delu preko puta ranije bio emisija Megadeke, pa bilo kod Minimaxa i tako dalje. Ja sam moje prvo nastupanje ovdje bilo, recimo, kod Megadekija. I kada smo pevali pesmu Marina, prvi okazalište, samo ljudi koji su me poznavali, a to je bio moj prvi nastup, ti si došao prvi put na televiziju, su vidjeli da sam ja imao neku trenu. Mislim, ja vidite kako ja sad funkcionišem sa vama. Nemam skoro nikad. Radili smo sad, imali smo promociju pre nedelju dana i u jednom lokalu na Novom Beogradu i pre toga me pita drugarica, jedna najbolja drugarica, kao, pa ili imaš tremu? I ja kao, ne, ona, kako bre, nemaš tremu? I ja kao razmišljam koji ću haljiv dobiti, pa rekao, ja ne nosim haljive. Nema potrebe za tremu, kad nema haljive. Tako da, nisam imao tremu zbog te haljive. Da, ali rekao si malo pre, da treba malo više samopoznanja da posle toliko godina izbaciš album. Koliko si dugo radio na albumu? Pa gledaj, neke pesme poput pesma Mama su napisane. Meni je 2002. godine majka umrla jako iznenadno u 55-6. godini i onda to je jedan od razloga što sam malo i se povukao, da kažem, iz javnosti. To je bilo neki mali šok za nas i za mene posebno. I tad sam napisao jednu pesmu koju sam ja sad nedavno ponovno preuzeo. Znači, ta pesma ima 22 godine. Tako da ostale su 10-15 godina, tako. Nekih 10 generacija je prošlo dok sam ja napisao pesme. Znako, sporo ja to radim. Sljedeći album u 70. i Bog da me vidi u staračkom domu pevam i... Vidi, bit će sjajna atmosfera, mogu ti reći. Sećam se kao nekada. Ja, kako su sad reagovali kad ti se vratio? Pa, pravo ti kažem, ovo su mi, do sada smo ovo mi druga ili treća tek emisija, bukvalno sad te krećem. Što se tiče pesama, pošto sam ja to naravno reklamirao na Facebooku, TikToku, Instagramu i tako dalje, ima par pesama koje sam postavio, imeno pet odlične pesama, druge su dobre. Druge su dobre. Kako sam skroman. Ali odličan je, šta god da sam postavio, pravio sam neke male rilove, pa ima jedna pesma koja se zove Bože čuvaj Srbiju. To planiram, ako budem uspio da uradim kao Live Aid sa 20 pevača, to da se odradi, to je bilo jako interesantno, pošto su interesantne reči. To sam recimo napisao za vreme bombardovanja 99. Tad je bila Srbija i Crna Gora, nisam mogao da izbacim tu pesmu i onda je već 22 koliko godine, ili pet, koliko već ima od bombardovanja,
te se, ne znam, ocepila Crna Gora, pa nemoj sad da izdaš pesmu, bit će da si zbog toga, pa se, ne znam, Kosovo, pa nemoj koristiš Kosovo, pa nemoj onda se zove, onda se zove. Kažem, brate, 20 godina ne mogu izbacim patriotsku pesmu, da ljudi te zakače, volim Srbiju i takva je pesma. Nema veze ni sa Miletom, ni sa Žiletom, znači, to je poenta cele priče. Ali eto, kažem ti, koliko je taj moj posao, znači, nije tako jednostavan. Da, pomisle ljudi, zašto sve to tako lako i lagano, a... Evo, kako Smokvica se zove devojka koja je bila na Breskvici? Breskvica. Smokvica, dobro, Breskvica. Super sam. Breskvica je bila i sa ovom pesmom Orlovo gnezdo, jeste, tako da. Jeste, koja stvarno, osim što se pominje orao ili tamo, ne znam, nema veze s Kosovom. E sad, da li je taj hype napravljen njenog PR tima, ili se neki ludak negde, neko društvo veže to povezao, ne znam. Da. I bukvalno su pomalo čak i diskvalifikovali tu pesmu. Ja lično mislim da nije bio taj hype, možda bi ta pesma prepobedila na Euroviziji nego što... Moguće, sasvim. Jer toliko je bilo tih komentara. Digla se... Hoću kažem, je to neka pesma gde neki izvođač, neko tamo napisao tekst, muziku koju stvarno nema veze s time i neko ukače tu priču i sad zamisli, ja mislim pesmu koja se zove Bože čuje Srbiju i sad kao... Vidi ga ovaj... Da, razmišljam, treba da idem u Hrvatsku da radim neku svadbu, ako izađe ova pesma sad... Reće, nemoj ti kod nas. Ne, lupit ću vama zabrano. Šalim se. Peva će drugi. Pesma je bila odlična, tiče Braskvice. Mislim da je bespotrebno dignuta neka prašina, ali dobro, to su se neki izazovi kroz karijeru, kroz život. Sa kojim izazovima si ti susreo kroz samo stvaranje albuma? Misliš, osim težine? Pa ne. Ja album u pitanju. Pa ne, pa gledaj, eto, kažem ti, ode ti jedan član porodice, to te malo baci dole. Ti onda kreneš, neke od ovih pesama su, recimo, pesma Otkucaj se pojavile na festivalu u Vrničkoj Banji pre 10 godina. Pesma je bila 15. pesma, jedna od najboljih pesama na mom albumu. Jednostavno, ti doživiš neke emotivne krahove na tim nekim festivalima, nekim gde ti očekuješ, makar neki plasman, nisam očekao da budem prvi, naravno, daleko bilo. Nisam toliko baš egoista. I onda pokušaš da se vratiš, međutim, dolazi vreme singlova, jer jednostavno snimati album danas je skupo. Meni je dobra priča, jer ja sve moje pesme pišem i muziku i tekstove, tako da mi je to jeftino. Ja sam dao sam jednu pesmu u Toni Cetinskom 2002. godine. I sarađivao sam sa Knezom, sa nekim drugim ljudima. Nisam nešto mnogo pesama svoj prodavao, ali... Patelina mi je bela sjerina. Nemojte, ubiste čoveka od reklame. Da, da, to je sad baš postalo hit. A reci mi, dobro, sad i razlikuju se iskreno i pesme danas, što se tiče i samog trajanja. Danas, bukvalno, nekad je pesma bila od 3 pa nadalje, nije mogla da bude kraća od 3 minuta, da su pesme išli do 5-6 minuta, a danas su pesme do 2 minuta. Pa, i to je mnogo. Gledaj ovako, pa kažem, do dva, ispričat ću ti jednu, mislim, nije to anegdota, događaj. Kod mene kući u studiju, pošto je mali studij pri stanu, pri kući gde sam sada, dolazi mi jedan moj prijatelj, Vasilije, da te pozdravim, Ostroške. Jedan mladi dečko, ako tako negde, vaša generacija. Pošto on bolje radi tu priču, ne smo radili na nekim aranžmanima. I sad ja njemu pustim pesmu, kao da mu pustim šta smo mi, Stairway to Heaven. Znači, ono, pesma iz 80-ih godina i sad kreće, pošto kreće gitara, kreće uvod, nije prošlo 5 sekundi, a on me pita, a gde je pevanje? A on uvod je recimo 30 sekundi. Jednostavno, toliko je, pa pre recimo 10-ta godina pažnja na internetu je bila 15 sekundi, sad je 4 sekunde. Ako nekog ne kečuješ u roku 3 do 5 sekundi, on ide dalje, vrti reel, vrti ovo. I zato su pesma, ako ste obratili pažnju, znači kreće ovako bit, kao sad ovo moje pesmo Ludim. Odmah kreće pevanje. Ako nešto kreneš, neki uvod, jednostavno zato sve instant. Mislim, inače i sad u Beogradu život je sve instant. Ljubav, instant, sve. Tako da, mislim da u Beogradu se uvek se živjelo brzo, ali mislim da smo sad već prebrzi. Jes, trčimo, jurimo, komentarisali smo to više puta, kako se baš brzo živi i da
se ne gleda toliko kvalitet koliko da se samo što pre nešto izbaci. Mislim, neću sad da nešto da ispane da pljujem daleko toga, nego samo prosto je tako ceo svet, ne samo muzika, jasne, nego je i hrana i međuljudski odnos i bukvalno sve što spada u jedan život je sve nekako na nekoj petoj brzini ubačeno, šestu i trči se, juri se. Pa jeste, to možda glede ovaj spot Ludim je rađen u Subotici, u jednoj zgradi jedne firme Elementa. On je ogroman kao njihov, kao tržni centar. Dok smo tamo mi bili, znači sam otišao na neku klopu, znači to je ti kao da si se vratio, kao sad da si usporio priču za 50%. Znaš, nema tu, nema gužve u saobraćaju, tu ljudi normalno šetaju, gde su restoran, znači nema gužve, sve je sporo, ne sporo, sve je sporije. I u stvari mislim da eto, baš mi se svidjelo, nisam dugo bio u Subotici, taj način života je nešto, ali dobro, to sve ima veze sa godinom, sa 20 godina ti deć, imaš ovi što rade kao komediju, pa kaže sa 20 godina, kao zovu te da izađeš, ti kažeš, nije bitno, gde, šta idemo, ćemo zapalimo kuću, šta da radimo, no, sa 30 godina, gde idemo, ali ja moram svojim kolima, a sa 40 godina, kao, pa kao, šta me uopšte, dakle ti ideo, šta ću da izađem. Da, nemoj zvati. Tako da ja, pošto imam sad još 22-23 godine, pošto da me zvati gde god doćemo, idemo. Idemo da palim. Pungas, mi možemo baš da odemo da pogledamo još jednu tvoju pesmu i spot. Evo, opet insistira, ja stvarno. Tragove, pa da vidimo šta to želiš da obriš. Šalim se, nadam se ne ljubiš to. Imali ste prilike da poslušate numeru Izbrisaću tragove. Jesi izbrisao tragove do sada? Pa, Bog me, koliko sam čistio. Pa, dugačko, ta pesma se smeša moment. Verujem da ne, ljudi su to zaboli, ali recimo, baš Željko Mitrović je organizovao na Brankovom mostu, donosio opremu i sve tamo kad smo pevali. I Zdravko Čolić je pevao na tom mostu. Za vreme bombardovanja pričam. Da. I sad dođu oni ljudi što su sad isto što su mitingovali pored sa onim, ne znam, transparentima. Target je bilo tako. Mi smo nenormalni, pa to je nenormalna, mi smo nenormacija. Nacija, ono, kao gađati NATO, ti kao nosiš kao gađanje. Evo ti još i target da znaš da me pogodiš. Znaš, pa ne znam, ide protivvazdušna odbrana, a mi svi kao na zgradama na petom spratu gore, uee, znaš. Doduše, bili smo mnogo sigurni u NATO da neće gađati centar Beograda. Nego mi tamo na mostu, ja se pevam, teško mi je, priznajem, boli me što nisam sada tu kraj tebe, natopim se u tvojim rukama, ali izbrisat ću tragove, srušit ću sve tajne mostove. Ovo je deda kao, alo bre, gde prizivaš da sad da sruši ovaj most? Tako da... Sjajan tekst za situaciju. Baš se, srušit ću sve tajne mostove tebe. Alo, jesi lud bre, dostaj ovaj target sad i ti. Tako da... Bilo mi je super, iz Raja Una su bili, kako se zove, našli snimatelj da vide sad kako to čudo Srbi bombardovao i sad kreće sirena. I baš Željko kaže, ajde polako pakujte se, znači nema ono, znaš, pakujte se, sad mi se pakujemo. Ja se okrenu, a vidiš ovi iz Raja Una su već protrčali na kraju tamo, već se stigli, kao beži ovi budale, kao si ludi, oni kao polako sad će da gađaju. Tako da, malo smo mi nenormalna nacija po nekim stvarima, mislim, po svetskim standardima. Da, da, ali smo i genijalni, meni je to i genijalno. Pa, gledaj, Nikola Tesla, Đoković i Jokić. Kažu da nije Nikola Tesla naš. Naš. Kažu da nije. Ma, mogu pričati što će. Mogu pričati što će. Koleginice, nećemo da pokrećemo ove teme. Već se naoštrio, cezurica na gore. Već sam se naoštrio, da. A šta, opet pričamo o nekoj rezoluciji, da ovo nećemo. Ne, nemoj, ovo je zabavna emisija. Nećemo. Nemojte ljudi, nemojte komšije, ko Boga vas. Ali jeste, evo sad imamo priliku, ne znam, možemo malo, naravno, posvetit ćemo se i do kraja i albumu i svemu, ali evo, malo bi tvoje mišljenje, bliži nam se Evropsko i bliži nam se Olimpijada, spomenuo si i Jokića, spomenuo si i Đokovića. Kažu na širem spisku, ja kažem, jeste. To znači da će biti to. Da je to to. Nemoj me razočara sad. Jeste. Pošto te gledam do 4 ujutru, svaki te gledam. Jeste, ja idem. Kad gledam NBA-u. Ne prospane noći zbog Denvera i njega. Gledaj, ja sam nogomator. Tako da sam ja, kad sam bio 7. i 8. razred, pratio Crvenu zvezdu i
kad su postali, ono, kad su osvojili kup šampiona tadašnji. Mogu da kažem da sam, eto, živeo vreme kad je, ne znam, Pixi, kad su ostali, znači, osvojili kup šampiona u eri Đokovića koji je... Znaš, mi smo mnogo bahata nacija. Znaš u kom smislu? Ti imaš čoveka koji ima 24 Grand Slema, koji je najbolji u nekom sportu, ne danas, ne juče, nego svih vremena. I onda kao na nekoj društvenoj mreži tamo kao, jao, ne znam šta, zaplatio si porez za odel. Baš sam juče pričao sa mojim starim sestrićem, on, Jokić, ljudi nemaju predstavu koja je to reklama za ovu državu. Da. Samo da Englezi više ne misle da kad kaže, what, Serbia? Siberija? Ne, sad znaju da je Serbia. Tako, tako da, tu reklamu koju smo mi dobili... Serbistan. Da, Serbistan. Tu reklamu koju smo mi dobili od tih sportista, ne znam, što se tiče futbala, ta, ne znam, mislim da tu toliko ima kalkulacija i mi imamo sjajne pojedince, ali nekako da se, evo, ne gledam mnogo futbala, ono što sam gledao lično, mislim da mi nikad nismo bili tim. Znaš, nekako, uvijek imaš dobre pojedince, ali nekako nikad nije kliknulo, u košarci smo uspeli da kliknemo. Jeste. Ali nekako u futbolu nikad. Sad ne znam da li to... Tradicionalno loše za reprezentaciju, za klubove je genijalno. Pa dobro, znaš, ali s druge strane mora da ljudi ne kapiraju neke stvari. Samo naš odlazak na evropsko prvenstvo u futbolu je ljudi... Mi nismo bili tamo 20 godina. Tačno. Jeste, dobro, nadamo se najboljem. Za olimpijadu vidjet ćemo, evo, i Đoković malo pre spomenuo Sale, informacija, kaže, taj posljednji meč igrao sa potpuno pokidanim meniskusom i pobedio. Evo taj meč. U tim godina. Kada čovjek, on ne može potrči, ali on neće stane. I još ga vrati i pobedi, pa mislim, šta još, samo da imaš kapu da uskineš, kao je dečko, svaka ti čast. Mislim, to... Genijalni su. I ostaće, ono, upamćeni, ono, za vremena, što kažeš, sva, ovaj, barem, ako, kao po rezultatima, a i kakvi su ljudi bili? Pa, problem je u Srbiji što su u Srbiji bili pukovnik ili pokojnik, znaš. Ili si tako. Odeš na olimpijadu, osvojiš srebro, kaže, će da skupština za srebro. Da. Ćemo da slavimo ovi drugi. Slavimo za šta je ovo. Izgubili. U finalu izgubili, stavili, neću ni Dinam Rijesa im kuće. I onda idem, pa ja kad bi došao u finale, pa ja ne bi dozvolio, znaš. Nemoj oni pojma. Hit. A možemo malo da se vratimo na muziku, malo smo pobili, ali... Pa kako insistirate mi da. Evo da možemo da pričamo sad kao... Da, evo tu je sad. To nije voli Sanja sport. Volim. Da se vratimo malo. Koliko pesama na novom albumu? Pa ima 14 pesama, jedna je unplugged verzija. Jedna pesma je sa drugog albuma, jedan moj prijatelj DJ Marko Manoja je radio jedan remix na tom, tako da... Ima tih nekih 3-4 pesama modernog, da kažem, aranžmana i ovo ostalo više onako, malo vuče na prvi okazalište Toni Cetinski, Saša Kovačević. Čak ima jedna balada u fazonu Osvajača i tako. Mislim, to je muzika s kojoj sam ja odrastao, pa zato je malo više, valjda će me slušati ovi malo stariji, za ovi mladi, da li će to da razumeju. Mada radili smo neke 18. rođendane i očekivao sam da će da bude to ono, idemo, međutim, ljudi su mi tražili pesmu, klinci 18 godina su mi tražili Bolje biti pijan nego star. To je pesma koju se mi nisu se ne rodili, to je 80. godina. Ja sam bio šokao, to je to, gledanje interneta i oni sad gledaju šta im je dobro, znaš, ne diktira ni televizija ni ništa, nego šta on... mu se svidi to gleda. I sad ću da učutim, izvinjam se. Imaju sjajan izbor. Mislim, ko hoće može da znađe ono baš najbolje moguće. Nažalost, taj internet pruža i ono drugu stranu, ali to je neko moderno dobu. Možemo da izaberemo zapravo šta nam se sviđa, šta nam odgovara i da onda to uzmemo za sve. Pa, sad će prvo da nestanu novine, pošto niko neće štampani medij više niko da čita. Pa će da se, pa ovo će da, ovo više na televiziji će da bude podcast. Ne baš blizu, pošto Srbije obično kasne za svim drugim državama, negdje u inostranstvu za nekih 20 godina, tako da ste mirni za vaš posao još jedno 10 godina. Posle nije ni bitno, nek bude i podcast. Lagano, posle mogu penziju lagano da odem. Sad je onaj ChatGPT je izašao... Nisam da si baš toliko stara za 10 godina u penziju. Pa prevremena penzija. Prevremena, hoće da ode ranije u penziju. Beneficirani radi staž, pa normalno. To, s kim radi. Malo pa rekla judo, šta beše, boks. Boks, rukomet, košarka. Ona može da ide vojska, trenira ljude, to dobiješ beneficirani radi staž. Eto ti sam si ideja. Zamisli nju u uniformi. Tamo, ajmo, jedan, dva, komandu. Ja, strah i trepec.
Red, rad, disciplina. Sad ne znam da bi baš bila prava reč strah i trepet, kad bi te ljudi videli u ovoj uniformi, ali... Dobro, nek' ne znam, možda si ono kad kažeš... Žustra. To. Strah i treptaj. Strah i treptaj. Da, gde možemo da... Postoji opcija da te slušamo ovako u Beogradu, sada radiš svakako... Radim trenutno sad, jel mogu da kažem, klubu Tradicija, to je na 25. maju. Radili smo prošli petak, pa radimo ponovo ne sad, ovu subotu, nego sledeću. Umeđu vremenu imate neke privatne proslave i svadbi, tako što to već bila. Znači, radimo sve, bukvalno, kao što sam ti rekao, krećeš od Elis Prislija, završavaš sa Džejom. Sa Šemsom. Pa i ne, Šemsu već ne, to već na svadbi. Za svadbu, da. Mada su klubovi, pa peva se, stoja se peva u klubovima. Da, da, uredno sam. Nešto mi govori da se stoja peva i u klubovima. Da, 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 nešto nam govori, da, to je veliki hit. Pa jeste to ono sad ubacuje se što smo pričali. Pa ta pesma je pop rock, ljudi, ozbiljan pop rock, ja vas ne zezam. Samo što je peva stoja, majke mi, ako uzmete pesmu od prešla... Gledajte, to je fora koju su Futa Radulović i Marino Tucuković kad su radili Džeja i Cecu nekada, on... Kad preslušate te stare pesme Džeja, to su sve ozbiljna gitara, to je ozbiljni pop rock, samo su ubačani, i pesme su više pop, samo su ubačani trileri. I to su i dan danas najveći mega hitovi. Vi kad preslušate Cecine pesme iz tog nekog vremena, pre 10-20 godina, to su ozbiljne pop pesme. Sad, što je ona, što je ubačan taj, da kažem, narodnjački triler i ubačan u tu priču, to je sad, ali to je jednostavno... Ne možeš, mislim, tebi je narodna muzika najviše rumba. Sad, kao i sad, to mi je ni problem u ovoj novoj muzici. Svi rade ovaj reggaeton ili kako se zove, svaka pesa tu, pa, pa, tu, pa, pa, pa. 20 pesama ide za redom, svi imaju isti ritam. To je malo problem. Ali dobro, čutim. Drugačije, drugačije vreme, ali i taj ritam je zapravo... Treba da bude zarazan, kažu, pa od vremena do vremena. Jeste, kad ga, pa ne znam kako ti ovisim, ti kad radiš i neku proslavu, sad krećeš u jednom ritmu. Posle pete pesme, ako si pustio, sad ušao si u tu neku, da kažem, narodnjačku rumbu. Ako posle pete pesme vrtiš isti ritam, ljudi više, znaš, isto ime, svaka pesma je ista. Mora da menjaš, da uđeš u jedan, pa u drugi ritam, pa uđeš u taj dance, pa uđeš u pop rock, pa i tako i na radio. Ako ti čuješ 25 pesama u istom ritmu, ti će ti promeniš kanal. Neće ti dosadno, da ti bude monoton. Pa ne znam baš kome je šta dosadno, evo, slušaj ovo. Ođ, kaže, teško mi je da priznajem, recite vašem gostu da sam uz njegovu pesmu klela bivšeg. Pozdrav za mog imenjaka od jedne Olivere. Pa Olivera, šta ti kažem? Vlada je sledeći bio bolji izbor. A bio je tvoj. A bio je tvoj, da. Ta Ođe nam redovno piše, veliki pozdrav za nju. Ona ima koliko? Ima četiri sine ili petoro? Mislim da petoro. Petoricu, da? Da, da. Moja menjakinja ima petoro dece. Dece, jeste, ja mislim. Ja nemam nijedno. Ali sam odgojio dva sestrića, ko sinovi su? Mogu ti reći, dokle god je mladi da nas sluše, bit će to dobro. Pa jeste, sreće, pa mi je Maše, pošto sam bučko, pa su mi se zategle bore. Maše mi je po 10-15 godina, još mogu prođen kada imam... Šta, 15 godina? Pa, šta, imam 30. 30, eto, tu smo svi generacije. Olivere, mnogo ti hvala što si bio sa nama ovog jutra. Hvala što ste pokušali da postavljate pitanje, ja vam nisam dao. Ovo je pošto sam pričao ko lud. Bilo mi jako prijatno, pa i, mislim, meni su, evo, ljudi su rekli, uđi unutra, sve je opušteno, ja baš rekao, opušteno i pretrano. Jeste. I vidjeti, kažem, i drago nam je da je tako, i drago nam je da je tebi bilo opušteno. Savršeno. Slušat ćemo se opet, čućemo se, nadam se da će album proći odlično, odnosno da će nam opet doći pa da slušamo. Tako, ovaj keš što sam uplatio, pa svaki dan me pominjete, pa pustite, mi će to naravno... Samo da sledeći album ne bude za jedno 20 godina. Pa, nadam se da neće, ali za 20 godina može samo stvarno u staračkom domu da me, ono, sa babama i sa veštačkim kukom i to. Ništa, hvala puno što ste mi naš gost. Mnogo ste mi lepi, i jedan i drugi. I mnogo ste mi dobri kao voditelji, da vas pohvalim, još jedan da pohvalim Red Radio. Jeste. I da pozdravim Mandu. I Matori zna da puštaš i moju pesmu, pa zavrti malo ono, makar drugarski to. Matori, fule, fule se, aligatori. Mi idemo na TikTok zvezde, vraćamo se nazad sa novim gostima.